sada ćemo vidjeti jedan pravi eksperiment, ali objasnit ćemo uskoro o čemu se radi. U stvari, zapravo, reći će nam genetičar Milica Filipović-Stanković. Dobar dan. Dobar dan. E, Milice, pred nego što izdvojimo DNK iz ananasa, što meni zvuči prosto neverovatno, zašto smo u stvari ovde, je razlog ne baš ananas, već mi ljudi. Da. Nama će ananas poslužiti da mi izolujemo vašu DNK. Dakle, svi pričamo o genetici, o nasleđu, o molekulu, famoznom molekulu DNK, a ja ću vam pokazati da sopstveni ili roditelja ili deteta molekulu DNK možete izolovati u kućnim uslovima uz pomoć rastvora, slanog rastvora, tečnosti za sudove i soka od ananasa i malo alkohola. Zvuči neverovatno, ali hajde da vidim. Da, evo ovako. Ovo je kuhinska so koja se rastvori u čaši vode. Dobro. I dobijemo slani rastvor. Sad, ovaj slani rastvor će meni da posluži da prikupim vaše ćelije. Molekul DNK je prisutan u svim ćelijama ljudskog organizma, ali nekako najjednostavnije, najmanje invazivno je doći do ćelija iz usne šupljine. To su ćelije slazokože, usne duplje. To je razlog zašto se u svim kriminalističkim serijama kaže ajde otvorite usta da vam uzmemo uzorak DNK. E, u ovom slučaju ćete vi sada da uzmete onako dobar gutljaj i da mučkate. Da mučkam? Da. E, otprilike to treba da traje jedan minut. I sada u tom postupku, pošto je slani rastvor najpribližni prirodnom okruženju ćelija, sada ćelije sluzokože usne duplje prelaze u ovaj slani rastvor. Što se duže mučka, što je to mučkanje intenzivnije, prikupit ćemo veći broj ćelija. E, i sad ide najgori deo. Ovo je najobičnija sterilna čaša koja može da se kupi u bilo kojoj apoteci. Ušto je slavo. Da. U okviru ćelija molekul DNK je zaštićen nekim omotačima. Ti omotači su pretežno sačinjeni od masti. Masti rastvaraju deterđenti i ja ću sad uzmem malo tečnosti za sudove koju ću da dodam u ovo. Mislim, ovo možete da radite direktno iz flaše. I sad ću ja ovo malo da mućkam. A ideja je, dakle, treba da se meša, a da se ne stvori pena. Aha, dobro. Proteine razgrađuju enzimi. Enzimi su prisutni svuda oko nas, ima ih u raznoraznim namirnicama. Konkretno, u soku od ananasa je enzim koji se zove bromelin i koji će da razgradi ove proteine. Ja ću evo da dodam malo soka od ananasa, čiji će enzimi da razgrade proteine koji su vezani u kompleks sa molekulom DNK. E sad, da bi se što lepše izolovala DNK, trebalo bi malo grejati ove rastvore, jer enzimi imaju maksimalnu aktivnost na nekoj većoj temperaturi. Ja ću sad da probam da dodam odmah alkohol, ali ako nama eksperiment ne bude uspio, znači znate šta trebate da radite kući. Ja sam donela laboratorijski alkohol, ali u ovu svrhu možete bilo koje alkoholno piće koje imate u kući da iskoristite. I evo, sad ću prosto da dodam alkohol. Ona počinje da se grupiše. Sad ja ne znam koliko će to kamera da vidi, ali ovi beli končići koji počinju da se prave, to je molekul DNK. Što više vremena bude prolazilo, bit će ih više, jer je njima potrebno vreme da pređu iz... Da se grupišu. Da. Evo sad ću da dodam još alkohola. Dakle, naravno, dvostruku spiralu ne možemo da vidimo. Može da se vidi samo po speci. Da. Ali evo, vide se kako se pojavljuju. Oni sad prelaze gore u alkoholni rastvor i počinju da se grupišu u konce. Da, vidim. Evo mog DNK. Kako si, druška? Što duže bude stajalo, bit će vidljivije. E pa ništa, nosim ga onda u kući pa da ga gledam. Ali tač vidim, stvara se dugačak končić. Da. Zanimljivo, evo, sada smo saznali kako možemo da napravimo i sami ovaj eksperiment ako želite da vidite svoj DNK. Milice, hvala mnogo. Hvala vama.